ja sam 2004. s Huntersima napravio faktički posljednji album, pre no što će otići za Ameriku, i to je u izdanju Radija 021 Novosadskog izašao CD i DVD, znači kao dupli, jel'a? CD i DVD sa koncerta u Live in Bistro. Mislim, i ono lično sam jako zadovoljen sa tim izdanjima, i tada sam otišao krajem 2004. u Ameriku, gde sam bio posjeti tetki prvo i ono, i saznao sam da mogu da sredim papire. Tako da sam taj neki period čekajući papire sam u stvari najduže bio odsutan. Po povratku, negde 2000, ja bih rekao 6-7. Ja sam i ponudio Huntersima staroj postavi da radimo, oni nisu bili za to da nastave sa mnom, mada sam imao novi album pripremljen. Umeđu vremenu sam tamo napravio, odnosno priključio se bendu, tako su mi nastupali kao Milan Mumin, Undercover Maniacs. To je moj američki bend. I neko kratko vreme sam ovde nastupao kao solo Milan Mumin, ono, Mumin i tako sam, ali svirajući naravno sve vreme stari repertoar Hunters, pošto su to moje pesme i tekstovi. Sve, da bi se, čak sam i jedan solo album, jel da, izdao Asthma Sky u Americi, da bi se konačno 2011. sa povratkom mog duplog kuma Protektora u band, basiste, našli onako u iznenađenju, gde smo nas, od nas četvorice, trojica su originalni članovi Huntersa, naprosto Ilija Tanderman, Protektor i ja, i onda smo, naprosto nametnulo se da vratimo ime i da krenemo da sviramo zajedno. I baš kao što sam ti spomenuo, imamo sa tog koncerta u leto 2011. izdati i DVD u izdanju Novosadskog kulturnog centra. Ja sam sada došao samo nešto na 2-3 nedelje poslom, i jako mi je drago da smo uspeli ovo izorganizirati u Knjaževcu, jer i u doba ono najveće ekspanzije Huntersa bili smo u Nišu par puta, bili smo u Zaječaru na Gitarijadama par puta i u Paraćinu jednom. Ja nikad nisam, nažalost, do sada bio u Knjaževcu, i evo sad smo ostvarili saradnju sa vašim kulturnim centrom, tako da već imam neke garancije da ćemo s proleća, kad se i definitivno vratim, uraditi i Nišvilu Nišu, i da ćemo spojiti naravno to sve sa Knjaževcom na nekom otvorenom prostoru, ili jela neku letnu svirku upriličiti u nekoj od bašti ili prostora, pa ćemo vezati. Imam i divan prostor za let. Čuo sam da je to nešto, neka tvrđava ili nešto. To je nekako kula. Da, kula. E, to sam čuo, tačno. Tako da ćemo to napraviti, i zbog svih troškova, ali znaš kako ide, moramo spojiti još nešto, i taman ćemo onda i Niš da imamo sa masom ljudi lepu saradnju, i gde cenim da imamo fanova i kao Huntersi, i ovo što mi radimo, kad su kažem neki prostori malo manji, kad je neki budžet skučen i sve, onda idemo moj gitariste i ja u ovoj akustik varijanti, pošto naši sama teško naći i dobar prostor za dobru svirku, tako da smo bili prinuđeni milion puta da radimo i ovako, i čak kao Huntersi nastupamo unplugged, u smislu onako akustik bas, kontrabas i to, i naravno gruvanje, ono, dve električne bas i bubanj, što ja i dalje najviše preferiram, tako da ćemo knjaževačkoj publici i publici iz ovog dela Srbije da se predstavimo na leto, ja se nadam, u još boljem svetlu, još lepšem svetlu, u punoj postavi. I tako, što se mog definitivnog povratka tiče, ja sad čekam do, ja se nadam da sam do marta, aprila, maja gotov sa svim, da dobijam pasoš. Režisera Nemanja i Brane Bala, mojih Novosađana, koji su tamo u Americi već jako, jako dugo, su po mom kazivanju napisali jedan onako iscrpan scenario, i naprosto za koji mesec snimanje je potpuno gotovo, ali sad smo ušli u te, jel da, montaže, u obradu slike i tona, tako da
Ja se nadam da i to za koji mesec u potpunosti gotovo. I film će se zvati Love Hunter, kao jednina, Love Hunter, Songs from a Yellow Cab. Pošto je deo filma, jel da, pošto sam poslednjih godina žuti taksista u Njujorku, pa će biti skečevi, jel da, iz tih, sve po istinitom događaju, naravno. I onako, film je ceo, based on a true story. Is as it has on my Woodstock plate. Am I there? With dark beers everywhere. Unfortunately, I was the one who stepped aside when hard times come. So for me, you have to run away. Po Americi, svi festivali imaju pravilo da im ti budeš premijera. Znači, mi smo iluzorno onda niša niti bilo kakav festival, nego kad film bude gotov, idemo na sve festivale redom. Prvi festival, ako sve bude kako treba, i premijerno emitovanje filma, bi trebalo biti na čuvenoj njujorškoj Trebeci. Nakon toga bi trebalo Sundance, nakon toga bi trebalo Austin, sve po redu, i naravno našoj domaćoj publici i publici u regionu. Bi trebali uskoro da se predstavimo, nadam se da će to sve desiti tokom ove godine, nezahvalno, jel da? Bilo šta predviđati, ali samim rezultatom sam jako, jako zadovoljan, onako, puno je muzike, skoro da je musical, onako, jela, i mislim da je, jako zanimljivo i bit će interesantno. Ja igram sebe, Jelena Stupljanin igra moju jednu od devojaka u filmu, Lelu, drugu devojku igra Eleanor Hutchinson, i ostalo su, jela, Amerikanci, epizodisti od kojih se ne zna ko je bolji, stvarno, fenomenalno. Jedna prava istorijska. Baš pred zatvaranje, odnosno rušenje te zgrade, da sviram i u CBGB-u, gde to onako neki, ako si bilo onom Novosadskom mašinicu, znaš, to je tako neka tako polušupa, ali
znaš kako bi ti rekao, tu isto neki tako polu podrum, prljavi, memljivi, ovo ono, ali kao i uvek kod tih mesta bitno je da ima dušu, ljudi vole da dolaze, bendovi vole da sviraju, dešava se svašta nešto i to stvara kult o tom mestu i naprosto, znaš, kad znaš da su tu počeli Ramonsi, Patti Smith, da su tu počeli, ne znam, Talking Heads i da je tu počeo i Sonic Youth i ne znam nija, onda to već ima neku svoju težinu, ali kad vidiš klub, to je onako neki raspad totalni, kao i većina njujorških klubova, mislim, znaš. Ali to je ta neka duša tog grada koja je ono, neminovno, užasno vredna i stvorila je užasno bitnih ovaj likova i dela i pregršt albuma, filmova, svega, tako da to je onako jedno fantastično mesto. Ja, na primjer, imam drugi problem i tvoje pitanje je interesantno s jednog drugog aspekta. Ne mogu da sviram i to mi Amerika otvorila oči i naučila me puno. Do tad nisam znao. Ne mogu da sviram ni s kim ko mi nije prijatelj. Meni ako nema tog druženja u bendu, ako mi nismo frendovi koji će otići posle na cugu, zaroštiljati nešto, naseći kobajica, kulena, šunke i družiti se pre i posle probe, meni to naprosto nije to, nije mi užitak. Ja sam imao tamo, daleko bilo da su mi to bili neprijatelji tamo, normalno jako sjajnih prijatelja i ljudi imam i ljudi iz benda. Undercover Maniacs su mi ponovo izašli u susret, fenomenalno odazvavši se na snimanje filma gde oni igraju sebe, imaće prilike da ih vidiš i ti i knjaževačka publika. Ovaj, oni su, naravno, kao ja, igrali sebe u filmu i sve. Ali, naprosto, nije mi to kao kad sam s nekim odrastao, rastao, kao što sam rastao sa mojim Thundermanom, kao što sam rastao s mojim Protektorom. Ne mirišemo se tako. I ono najbitnije, ne zvuči mi bend kako bi ja želao. Znači, samo ova, nažalost ili na sreću, novosadska izvedba Huntersa i mene, ili oni i njih upratni mene, ili kako hoćeš, ovaj, me u potpunosti zadovoljao. Toga ima kamare. Pa možda bi izdvojio tih nekih par egzita, sigurno, tih nekih par koncerata godine, sasvim sigurno. Par koncerata po Beogradu, Novom Sadu, Zrenjaninu, gde smo bili ono, uvek i ostali najveće zvezde. Ovde dole smo, nažalost, slabije svirali, ali je bilo i tu sjajnih koncerata na trgu, Požarevcu na trgu, u Kragujevcu sa Jug grupom. Bilo je, kažem, na sreću vrlo malo koncerata mogu da izdvojim kao, jel da, loše. U smislu da je neko vreme pokvarilo, da je neko iz publike napravio neko sranje, pa neka je da ta zajebancija. Vrlo malo koncerata mogu izdvojiti da su mi kao ostali u lošem sećanju, ne. I čak i kad se to desi, znaš, ono, kad sedneš posle s fanovima, pa se zapijete, pa ostanete, pa, znaš, ostanu negde samo lepe stvari. Sa tim realitijem sam hteo naprosto da upravo to prekinem, to neki znaju za Huntersa, ne znaju za mene, neki znaju za mene, neki ne znaju za Huntersa i to. Hteo sam, znači, ona posljednja babetina na pijaci što prodaje krompir, da zna za mene. Ja ću dalje znati, naravno, sa svojom karijerom da rukovodim, kao i do sad što sam rukovodio. I ja marketinški znam to da izvedem i znao bi da izvedem i bez velikih braća i farmi i svih tih gluposti, ali malo sam tamo, malo sam vamo, malo sam tamo, malo sam vamo. Za dobar marketing mi treba bar 6 mjeseci, ja nikad nisam 6 mjeseci u komadu ovde. Tako da u tom momentu nisam mogao smisliti ništa direktnije, ništa, da prostiš je bi tačnije od toga. Znači, u tom momentu je otišao na Pink, veliki brat, taj VIP veliki brat sa B92, prethodni veliki brat, bio na B92, isto imao super gledanost, ali ovo je oborilo sve gledanosti, nikad ni pre ni posle nije bilo gledanosti takve. S te strane mi je
uradilo gro posla i znao sam ispod dve nedelje mi je malo za posao. Neće biti tako efektno. Preko dve nedelje neću izdržati. I tačno se namestilo da me izbaci posle dve nedelje, što je bilo sjajno. I s tim u vezi sam, znaš, ono, teo malo da naprosto reklamiram, izreklamiram, pošto ni nema, znaš, sama više nikakve, ni, pogotovo ne s glavne i lepe, rock'n'roll mi se više, maltene, nema nikakve. Onda me je odavno zanimalo gde je to mesto da ja to svoje da protežiram, a da nije, da propagiram, a da nije nešto odvratno bez veze i ovo i ono. Naprosto nisam mogao smisliti ništa pametnije od ovoga, da se to bude, pardon, ceo dan na Pinku, da to gleda cela nacija, naš, a da nije grand. Ovo zamalo jeste, ali, jel, ovo je da tu ja pričam šta mi se priča, kako mislim da treba da se priča i da dobijem naprosto taj tako dragoceni medijski prostor u tom momentu kad me godinama nije bilo, kad su se Huntersi raspali, kad mi je izlazio solo album. Tako da je to čisto bila neka moja namera i mislim da sam dobrim delom ovaj uspeo tome, mada mi je masa fanova i zamerila. S druge strane, mislim da nikad nisam izdo sranja album, da nikad s te strane nisam izdo ono najbitnije, muziku i umetnost. And my loneliness, then I think you'll understand. It's farewell to happy end. Malo sitnih strateških stvari bi možda promenio, ali znaš kako, nisam siguran da bi onda sve išlo ovako, a za sad ne mogu reći ide sve kao po loju, ali ide koliko toliko u nekim granicama mojih jela, planova, stremljanja, razmišljanja, namešta se, otvaraju se karte, nameštaju se kockice, koliko toliko, ne znam da li bi onda bilo bolje, ko, znaš, ali sve u svemu, ovaj, vrlo malo bi toga menjao u suštini. Promenio bi neke ljude koje sam u životu povredio, uvredio, prema kojima sam se odnosio loše. To bi gledao da promenim, da nekako mnogi nisu više među nama, pa ne mogu ni da stignem da im se izvinim nas, da kažem koliko ih volim. To bi možda da mogu da vratim vreme. Ništa više. No time for crying, and it's so dying. No more sadness.